Nijaks. Samo gledam, ono je centar bio. Nisu bile, ali ono breće svakog časa onako da je Markovcu često si nešto Tarzan kao vidio da svi debili. Bane, nemoj nekdo te dira, Bane. Bane. Sad ide zamaja cijelo. Ovo nekdo te dira. Sećaš nešto kao li Beo? Sad je ovog individualno, prelazimo u tim, znači od svakog od nas. Sam ja bio. Evo da paš, kreću, diramo pred mene, evo da paš. Morate brže da se kreću. Daj, idemo, dosta. Bravo, Viki! Nađite, Viki! Znači stalno to. Ideš druga strana. Bravo, dječak. Bravo, Miloše. Opa! Viki! Dobro. Može. Bravo.